Misterija mora. Kažem vam, znam da je to sirena. Nema šanse, Janko, znaš da su sirene samo legenda? A kako ti to znaš, Leno? Tako što znam, to je sve. Oho, gde ste pronašli ovu fotografiju, kamiončići? Pronašla sam je u tvojoj radionici, deko. Šta je ovo na fotografiji? Oho, to je misterija. Misterija mora. Molim te, reci nam, deko, reci nam šta je to? A šta kažete na to da sami otkrijete? Pravac kontrolna soba. Dočkićima u avanturu! Dragi moji, pridružit će vam se Eva, naš ekspert za morske dubine. Ona će vam pomoći da rešite misteriju. Hoćeš li nam opet dati mini podmornice? Naravno, Leno, ali ne samo to. Daću vam i podvodne kamere. Sada je sve na vama. Fotografisat ćemo sirenu. To nije stvarno sirena, Aleksa. Sirene ne postoje, zar nije tako, deko? Na vama je da to otkrijete. Pripremite se za lansiranje. Programirat ću sistem za lansiranje da vas pošalje u morske dubine. 4, 3, 2, 1, kamiončići, krenite! Zdravo, kamiončići! Da li ste spremni da rešite misteriju mora? Da! Hej, pogledajte tamo! Aleksa, čekaj! Ne ide tamo sam! Ali gde su Alisa i Aleksa? Čudovište! Ne brinite, to je Kit i ona je veoma dobra. Ona ne želi da vas uplaši. Wow, ona je ogromna! Pogledaj tamo! Pogledaj! Konačno ćemo otkriti šta je to! O ne, pobegla nam je! I sad smeša, gospođice! Široki osmeh, molim! Zdravo! Kako napreduje fotografisanje? Da li je ona misterija mora? Sećate li se da je na fotografiji rib bio mali i plav? Pazite na detalje. Tamo se nešto pomera! Hajde da vidimo! Tamo! Vidiš, rekla sam ti da nam neće pobeći. Tu ste, dakle! Ja imam plan. Mi ćemo da idemo desno, a vi idite levo. Okružit ćemo je i fotografisati. Na 3. 1, 2, 3. Nije li ova šarena riba tako predivna? Još je lepša od sirene. Pogledajte samo, to je riba duga! Zapravo, zove se papagaj riba. Poprilično je retka i teško je fotografisati. E pa mi ćemo uspeti! Pripremite kamere! 3, 2, 1, potkanje! Ha? O ne, otplivala je! A, kamiončići moji dragi, da li ste rešili misteriju mora? Da! To je fotografija papaga i ribe. Još je veličanstvenija od sirene. A da li ste uspeli da je fotografišete? Da, ali kao i ti, fotkali smo joj samo rep. Najvažnije je da ste je vidjeli sopstvenim očima. Uspešno ste završili ovo istraživanje morskih dubina i zaslužili pehar misterije mora. To je, zovem timski rad. Postaćemo pravi super kamioni. Da!
lov na zagonetke. Wow, to je pehar. Da, to je pehar lova na zagonetke. Nego šta je, a da osvojite pehar morate da pokažete sposobnost dedukcije. Dedukcija? Šta je to dedukcija? Dedukcija je dokazivanje stvari uz pomoć razuma i logike. Shvatam. Ako želite da osvojite ovaj pehar, morate da rešite 3 zagonetke. 3 zagonetke? Nema problema. Uradimo to. Da! Dobro onda, pravac kontrolna soba. Jupi! Otićemo u lov na zagonetke! Za vašu novu misiju, Kamion detektiv je pripremio 3 zagonetke koje ćete rešavati u Kamiongradskoj šumi. Programiram sistem za lansiranje. Pripremite se, dragi kamiončići. Četiri, 3, 2, 1, kamiončići, krenite! Zdravo, zdravo, kamiončići. Da li ste spremni da rešavate zagonetke? Da! Ovo su pravila. Potrebno je rešiti 3 zagonetke. Rešavanje svake zagonetke odvešće vas do sledeće. Razumemo. Reci nam prvu zagonetku Kamione detektive. Dobro me slušajte. Imam šešir, ali nemam glavu. Imam stopalo, ali nemam cipelu. Recite mi, ko sam ja? Pogledajte svuda oko sebe, kamiončići. Rešenje se nalazi ovde negde. Dobro, ima šešir, ali nema glavu. To baš ništa ne znači. Znam ja! Pečurka! Pečurke imaju šešir, ali nemaju glavu. Imaju stopalo, ali nemaju cipele. Prva zagonetka rešena! Wow, tebi ovo baš dobro ide, Alisa. Pogledajte, stari pergament. Ovde piše, ja sam stranac među onima koji su slični. Slični, to su oni koji izgledaju kao ti. Ova druga zagonetka je preteška za mene. Ako su oni slični, kako je on stranac? Ajde sada, dobro pogledajte. Ja imam ideju, ali bit će mi potrebno nešto kako bih počeo. Deka Toma pristiže u pomoć. Deko, stvarno mi je potreban propeler. Nema problema, Aleksa. Imam sve što ti je potrebno u mojoj prikolici. Juhu! Pronašao sam ga! Pratite me! Ovo je jedino zimzeleno drvo. To je drvo, nego šta? Koje nije kao ostalo drveće. Stranac među onima koji izgledaju slično. Tako strava. Pažnja, ovo je treća i poslednja zagonetka. Uvek ću ti se nasmešiti ako se ti meni nasmešiš. Zašto se tako smeješ? Da vidim da li ćeš se i ti meni nasmešiti. Pa rešenje nije, Aleksa, to je sigurno. Šta bi zapravo moglo da nam uzvrati osmeh? Još malo i završili ste. Ovo je poslednja zagonetka. Hej, dođite ovamo! Pogledajte ovo! Uvek ću ti se nasmešiti ako mi se nasmešiš. To je moj odraz. Wow! Pehari! Bravo, kamiončići! Bili ste veoma uspešni. Vaše zaključivanje je zaista neverovatno. Svi ste zaslužili ove posebne pehare. S
skijaški skok. Opet nisam uspela, ovo je preteško. A šta vam je to preteško, kamiončići? Želimo da izvedemo skok koji je kamion Toni izveo na zimskim olimpijskim igrama. Dobro. Wow! Hahaha, taj skok deluje nemoguće na tako maloj skakaonici. Zaista? Ne brinite zbog toga, ja imam plan. Pravac kontrolna soba. Da, idemo! Kamiončići, za vašu novu misiju poslaću vas do skakaonice na najvišoj planini u Kamiongradu. Strava, ja obožavam skijanje. Ali budite oprezni, skočiti isto kao kamion Toni nije ni malo lak zadatak. Svakom od vas daću skije kako biste se lako kretali po snegu, ali i kacige zbog zaštite. Programiram sistem za lansiranje da vas pošalje na planinu. Četiri, 3, 2, 1, kamiončići, krenite! Wow, ovo je najbolja skakaonica ikad. Meni deluje malo strašno. Meni ne deluje. Sigurna sam da ćemo izvesti savršen skok iz prve. Uradimo to! Ha, o, Jao! nešto nije kako treba. Imam ja ideju. Naše skije moraju da stoje paralelno. Ne smemo da se krećemo sporo, u to sam potpuno sigurna. Pogledajte me! Moramo da se krećemo veoma brzo, ali nešto ovde ne štima. I mislim da znam šta. Ha! Dobar impuls! Wow! Janko, da li si dobro? Dobro sam, ništa nisam polomio. Na mene je red. Gledajte profesionalca. Da! Ha, ha, ha! Da! Bravo, Aleksa! To je bilo tako strava, Aleksa! Ali kako si to izveo? Pa prvo morate da obratite pažnju na poziciju skija. Prednji deo mora da bude malo podignut. Sve je u balansu. Sada želim i ja da probam. I ja! Woohoo! Ne bojim se ni mrvicu. Wow! Ha, Woohoo! ja! Hej, koliko vidim, svi ste otkrili tajnu skijaških skokova. Da, deko, bilo nam je potrebno malo brzine. I dobar impuls. I dobar balans. Sljedeći korak, olimpijske igre. Čestitam, kamiončići, osvojili ste pehar skijaških skokova.
trka sa vremenom. O, ali šta to kamiončići rade? Evo nas, ovdje smo, deka Tomo. Malkice, kasnimo. Malkice, ne uopšte. Kasnite celih 13 minuta. Ups, nismo primetili kako vreme leti. Znam pravi izazov koji će rešiti vaš problem sa kašnjenjem. Pravac kontrolna soba. Juhuca, idemo! Dragi kamiončići, kako biste naučili da stižete na vreme, pomoći ćete šefu Kolačiću da dostavi nekoliko pica. Biće to prava trka sa vremenom. Trka sa vremenom? Šta je to? Znači da vam je zadato vreme da završite zadatak. Koje ne smemo da prekoračimo. Tačno tako, Leno. Svakom od vas daću specijalnu torbu koja će čuvati toplotu pice. I kacige, strava, moći ćemo da idemo baš brzo. Dobro onda, da li ste spremni za izazov? Programiram sistem za lansiranje da vas pošalje u restoran. Juhi! Četiri, 3, 2, 1, kamiončići, krenite! Ćao, kamiončići. Stigli ste tačno na vreme, pice samo što nisu izašli iz peći. Mirišu tako dobro. Nemamo vremena za gubljenje. Imate 20 minuta da ih dostavite kamionu Toniju, inače će se ohladiti. Njegova kuća se nalazi na drugom kraju šume. Idemo! Kojim putem da idemo? Onim koji ide pravo, taj je sigurno najbrži. Nema šanse, ovaj je bolji. Hoćemo li da se trkamo? Razdvojit ćemo se. Vidjet ćemo ko će prvi stići do kuće. Trkanje! A? Hajde, Janko, zar ne želiš da ideš malo brže? Nije mi lako da idem brzo. Ova kutija je zaista preteška. Mislim da ćemo se brzo umoriti. Ma ti kilavi ako hoćeš. Ja ću tamo stići prva. Sasvim sama. O, Aleksa, pogledaj ovo. Ovaj mali pauk je fantastičan. Leno, nemamo vremena. Na zadatku smo. Odoh ja odavde. Tu si. Dakle, ovde se putevi ukrštaju. Ali, gde je Janko? Janko je ponestalo daha. A boga mi i meni je. Želela sam da idem baš brzo i onda sam se umorila. Gledaj profesionalnog dostavljača. Meni je ostalo još mnogo energije. Ja ću prvi stići do cilja. Juhu! Jao. Pa ko će sada prvi stići do kuće? Pa ti nećeš ako budeš išla toliko brzo. Da li si dobro, Alisa? Mislio sam da si već stigla. Želela je da ide punom parom i sada je umorna. Ali nisam ni želela da kilavim kao Janko. Ko ja? Pa ja bar nisam umoran. Prestanite, hoćete li da prestanete da se raspravljate? Gubimo vreme. Prokletstvo, koliko vremena nam je ostalo? O, kamiončići, pažnja! Ostao vam je još 1 minut. 1 minut, ne. Ali šta ćemo da radimo? Prvo, hajde da prestanemo da se U raspravljamo. redu, nemamo vremena za gubljenje. Idemo. Hajde da stignemo do tamo zajedno, društvo. Dobro, skoro smo stigli. Da li je neko ovde naručio vruće pice? Tačno na vreme, kamiončići! Veliko vam hvala, kamiončići. Biće ovo prava gozba. Ali pre svega, svi ste zaslužili pehar dostavljača koji dolazi na vreme. Od sad više nikada nećemo kasniti.
rekordna brzina. Napred, napred, brže, hajde! Tačno 1 minut. Ponovo? O ne, hajde, idemo iz početka. Šta se ovdje događa, kamiončići? Pokušavamo da oborimo svoj rekord u brzini, deko. Pokušavamo iznova i iznova, ali ne možemo da idemo ispod 1 minuta. Razumem. Ovo je sjajan izazov i mislim da imam plan. Pravac kontrolna soba. Točkićima u avanturu! Dragi moji kamiončići, vaš današnji izazov je da oborite sopstveni rekord u brzini. Kako ćemo to da uradimo? Sve smo pokušali. Ovog puta će vam pomoći kamion Toni. Kamion Toni! Sigurna sam da ćemo s njegovu pomoć uspjeti. Daću vam potisnike i programirat ću sistem za lansiranje da vas pošalje na kamiongradsku stazu. Četiri, 3, 2, 1, kamiončići, krenite! Zdravo, kamiončići! Došli ste ovdje jer želite da oborite rekord u brzini? Da! Za početak, možete li da mi demonstrirate šta znate? I zapamtite, rekordno vreme na ovoj stazi je 30 sekundi, ravno. Nema problema, samo gledaj i oduševit ćeš se. Tri, 2, 1 i krenite! Pazi na krivine, Janko! O ne! Ja! Prečio si, Janko! Dobro, još nisam savladao stazu. Hej! Jubi, uspjela sam! Kakva sam bila? 1 minut i 5 sekundi. 1 minut i 5 sekundi? Ne, bila sam sigurna da sam oborila rekord. A vi ostali, da li je sve u redu? Dobro sam, Toni, ali je zaista teško ispratiti ovu putanju. Poslušajte moj savjet i vidjet ćete, ništa neće moći da vas zaustavi. Pre svega, ali se Janko, ako uletite u krivinu prebrzo, ubrzanje će vas odvući na drugu stranu i sletećete sa staze. Ali, ako lagano prikočite pre krivine, uspećete da prođete i da lagano ubrzavate. Razumela! Hoću ja da probam. Odmah krećem. Znači, lagano kočim, a onda polako ubrzavam. Hvaća! Nije loše, Janko, mada i dalje bi mogao da ideš malo brže, ali morat ćeš da promeniš jedan mali detalj. Znam ja, u krivinama moraš više da ostaneš u centru, zar ne? Da, uglavnom to bi trebalo da se uradi, ali kod ubrzavanja stvari malo drugačije funkcionišu. Da biste održavali brzinu u krivini, morate u zlu, u suprotnom previše ćete usporiti i izgubiti vreme. O, naravno. A sada poslednji savjet, kamiončići. Morate da pazite kod ubrzavanja. Pre svega, morate da zagrejete motor dok mirujete, a onda morate da iskoristite potisnike kada izađete na pravac. Dobro, ali to su sve tehničke stvari, zar ne? Da, zar ne možemo prosto da idemo brzo? Pa ne. Da li ste spremni za novi pokušaj? 3, 2, 1 i krenite! I naši kamiončići su sjajno počeli. Izašli su na prvi pravac. Potisnici rade punom parom. Pazite, stiže prva krivina. Dobro kočenje, društvo, neverovatno. Wow, pogledajte ih samo. Svi će savladati prvi izazov tako glatko. Nikada I evo nećeš ih ponovo proći. idete na O, to ćemo pravac. još To vidjeti. znači da ponovo pale potisnike. Ovo je velika brzina. Bliži se druga krivina. Moraju da uspore kako bi je savladali. Ulazak u drugu krivinu je savršen. Ovo je demonstracija kontrolisanog skočenja. Ja ću stići Svi savršeno prvi. prolaze i drugu krivinu. Ostalo im je još samo nekoliko sekundi da pređu ciljnu liniju. Pred nama je poslednji pravac. Svi daju sve od sebe. I u cilju su svi izjednačeni. Pa, da li su uspeli? Oborili su rekord. Ura! Uspeli smo! Čestitam, dragi kamiončići. Zaslužili ste pehar za rekordere u brzini. Da!
savladati petlju. Wow! Impresivno. U šta to gledate, kamiončići? U džinovsku petlju napravila ju je mehaničarka Anja. Izgleda tako strava. Znate, veoma je teško savladati takvu petlju. Sigurna sam da mi to možemo, deko. Da, sigurno možemo. Ohohohoho, to ćemo tek da otkrijemo. Pravac kontrolna soba. Idemo! Dragi moji kamiončići, vaš današnji izazov je da savladate kamiongradsku petlju. Mehaničarka Anja mi je rekla da jedva čeka da vas vidi. Kladim se da ćemo uspjeti da je savladamo iz prve, deko. Pa nisam baš tako siguran. Ne brini, Janko, samo radi isto što i mi. Meni zvučite zaista samouvereno. Nosit ćete kacige, a ja ću programirati sistem za lansiranje da vas pošalje do petlje. Sve je na vama, kamiončići. Četiri, 3, 2, 1, kamiončići, krenite! Zdravo, kamiončići! Mislite li da možete da savladate petlju, iako je u pitanju džinovska petlja? Ali kako? Ja ću pokušati, gledajte. Nas dvoje ćemo uspjeti. Ne idite zajedno! Stajat ćete jedno drugom na putu. Uvek ti je tako sa njima. Spremna? Krećemo! Dobro su počeli. Dobar pokušaj, ali ako želite da savladate petlju, onda će vam biti potrebno više brzine. Upravo je. Moram ponovo da pokušam. Da, idi ti prvi, a ja ću posle tebe. Pazite sad ovo! Izgleda da sam se vratio na početak. To je bila dobra ideja, ali loša taktika. Morate da idete još brže. Ja znam kako to da uradim. Gledajte i učite. Hoće li ona da se lansira kao raketa? Baš ti dobro ide, Leno. Možemo li i mi da pokušamo? Da, morate maksimalno da se... Želela sam da uradim isto što i Lena, ali sam pokidala lastiš. Kako ćemo da povećamo brzinu? Ima li neko neku ideju? Neka Toma! Zdravo, Anja. Da li su uspeli da savladaju petlju? Da, svi su shvatili da moraju da povećaju brzinu kako bi savladali petlju. Nažalost, nemaju kako da se ubrzaju. Ahaha, mislim da znam kako da rešim vaš problem. U prikolicu s opremom! Upadajte! Svakom sam dao pododatak za ubrzanje. Uz pomoć njega ćete dostići dovoljno veliku brzinu da savladate petlju. Ovo je tako strava. Hajde da ih isprobamo, društvo. Krećem! Juhu! Juhu! Na mene je red. Wow, dodatak je super snažan. Da, idemo! Punom parom! Uhu! Stižem i ja! Juhu! Dobro obavljeno, kamiončići! Svaka čast, kamiončići! Uspešno ste savladali ovaj izazov. Oboje mislimo da ste zaslužili novi trofej za svoju kolekciju, kamiončići. Pehar džinovske petlje! Baš smo majstori! Da, nego šta, jer mi smo nepobedivi!
duga. Čekajte, sad! Ali ništa se ne dešava. Ne razumem. U knjizi sam pročitala da se nakon kiše na nebu pojavi duga. Pa sigurno nisi čitala dobru knjigu. Dajte da pogađam šta se dešava, kamiončići. Nadate se da ćete vidjeti dugu na nebu. Da li se duga stvarno magično pojavljuje na nebu? Ne. U pitanju je nauka. Hoćeš da kažeš da je duga zapravo nauka? Misliš i mi možemo da je napravimo? Da, naravno. To bi čak bio sjajan izazov. Pravac kontrolna soba. Idemo! Dragi moji kamiončići, vaša današnja misija je da otkrijete tajnu duge. Ali kako ćemo to da uradimo? Ne brinite, naša naučnica Kaja će vam pomoći u svojoj laboratoriji. Šta je to laboratorija, deko? To je posebno mesto u kom naučnici izvode svoje eksperimente. Strava! Da li ste spremni za novu avanturu? Programiram sistem za lansiranje da vas pošalje do naučnice Kaje. Da! 4, 3, 2, 1, kamiončići, krenite! Zdravo, dragi kamiončići. Čula sam da želite da otkrijete tajnu duge. Da, čak želimo i da napravimo dugu. O, to je ambiciozno. Imate li ideju kako ćete to da izvedete? Da, ja mislim da ja znam kako. Wow, to je stvarno sjajna ideja. Možemo li da koristimo tvoju laboratoriju? Naravno da možete. Nestrpljiva sam da vidim šta ćete uraditi. Dame i gospodo, znamo da je duga samo gomila boja na nebu, zar ne? Pa, zahvaljujući našem super izumu, možemo odmah da pošaljemo boje na nebo. Dozvolite mi da vam predstavim super... Bojica Katapult 2500! O, Da li je katapult napunjen? Napunjen! Leno, podesi snagu na maksimum. Snaga je na maksimumu. Aleksa, ti se trudi da gađaš što više ka nebu. Nišan je spreman. Na moj znak. 3, 2, 1, pali! Ups, izgleda da moj sjajni plan nije uspeo. Neću ti reći, rekla sam ti. kamiončići, vreme je za čišćenje. Uzmite creva za vodu. Kako je to moguće? Nemoguće da ju je stvorila obična voda. Zapravo to je moguće. Vi ste upravo otkrili tajnu duge. Ona se pojavi kada sunčevi zraci prođu kroz vodu. Zato kažemo da se pojavljuje nakon kiše. Tačno tako. Pa, da bismo napravili dugu, moramo da prskamo mnogo vode visoko ka nebu. Dekatoma! Zaključio sam da vam je potrebna moja prikolica sa opremom. Da! Uz pomoć modula za vodu moći ćete da prskate vodu visoko ka nebu. Kanisteri su već napunjeni, tako da samo treba da počnete. Krećemo! Juhu! Topo strava! A sad na 3, 2, 1, puštajte vodu! Wow, predivno je! Svaka čast, kamiončići. Savladali ste izazov. Svi ste zaslužili pehar dugine tajne. Wow, ovo je tako strava. Da, uklopit će se u kolekciju. Jupi!
Sneško. Zdravo, kamiončići. Recite mi, šta ste to pronašli ovde? Stare novine. Pronašli smo ih u tvojoj radionici. Ovo je članak o tebi, deko. Čoveče, šta tu piše? Piše da si ti najbolje pravio Sneška Belića u celom Kamiongradu. Ko to sad radi? Kamion Toni? Sima Pirat? Mehaničarka Anja? Sigurna sam da je to naučnica Kaja. Pa ne, kamiončići. Zapravo niko nije nastavio tradiciju. Ali znate šta? Verujem da je vreme da se to promeni. Pravac kontrolna soba. Da, idemo! Dragi moji kamiončići, vaš današnji izazov je da napravite najboljeg Sneška u Kamiongradu. Da! U moje vreme nismo pravili velikog Sneška, ali tako je to bilo. Tada smo imali veoma male lopate. I ti želiš da napravimo Sneška većeg od tvog malog, deko? Tačno tako. Da biste to uradili, upotrebit ćete katapult modu. Zbunjena sam. Kako da napravimo Sneška uz pomoć katapulta? Na vama je da to otkrijete. Programiram sistem za lansiranje da vas pošalje na vrh Snežne planine. Tamo ćete pronaći mog poslednjeg Sneška. Računam na vas da napravite boljeg. Srećno, kamiončići! Četiri, 3, 2, 1, kamiončići, krenite! O, ovo je posljednji Sneško kog je napravio deka Toma. I nije baš veliki. Biće lako napraviti većeg. Nisam baš siguran. Znate li kako se koristi katapult? Znam ja. Ja znam jer sam pravi šampion. Napunite katapult snegom, naciljate i gađate. Hoću ja da probam. To je to! Imam plan! Sneško se pravi od mnogo grudvi koje se stavljaju jedna na drugu, zar ne? Hajde da upotrebimo katapult da napravimo gomilu grudvi. Dobra ideja! Pusti to meni! U redu, hajde, Alisa! Na mene je red. Pa možda će ako mu stavimo oči i nos više ličiti na Sneška? Možda i neće. Kako god i dalje je manje od deka Tominog Sneška. A ako dodam još jednu grudvu da napravimo glavu? Joj, izvini. Bezobrazna si, Leno. Ali zašto? Alisa ti se izvinila. Hvala, ali umem sama da se branim. Ej, ne, prestanite! Ja neću da učestvujem... Grudvanje počinje sada! Ha, ha, ha. U napad! Hej, čekajte, stanite! Sačekajte i dođite da vidite ovo. Obustavite paljbu. Zar vam ovo ne daje ideju? Nego šta? Ako nagomilamo mnogo grudvi, možemo da napravimo Sneška visokog kao drvo. Hej, još tako se krećemo u krug. Onda će sigurno biti obliji. Dobra ideja, Alisa. Uspeli smo! Deko! Pa kako ti se čini? Naš Sneško je ogroman, zar ne? Wow! To je neverovatno, kamiončići! Nema sumnje da ste za vaš rad zaslužili pehar Sneška Belića. Ove moramo da stavimo u frižider.
klizanje. Joj, što je danas tako hladno. Da si igramo šuge da se zagrejemo? Da! Uhvatit ćete! Šta je ovo? Zašto se ovako klizamo? To je tanak led, kamiončići. Tanak led? Da, ovo je tanak sloj leda koji se formira na zemlji kada je veoma hladno. Ali nemoguće je zadržati balans na ledu. Nije nemoguće, dragi moj Janko. Klizači odlično zadržavaju balans. A ja slučajno imam jako dobrog prijatelja koji je u mladosti bio klizač. Ovo je pravi izazov za vas. Pravac kontrolna soba. Idemo! Dragi moji kamiončići, vaš današnji izazov je da postanete pravi klizači. Kako ćemo da naučimo da klizamo? Svakom od vas daću klizajke. Spremite se, programiram sistem za lansiranje da vas pošalje tačno na veliko zaleđeno Kamiongradsko jezero. Srećno, kamiončići! 4, 3, 2, 1, kamiončići, krenite! Kamion Opet ti! Naravno, kamiončići. Da li ste spremni da vam pokažem kako se kliza? Da! U redu, krećem. Ha, ha, ha. Ha, wuhu. Ha, da. Ha. Wuhu. Ha, ha, ha. Eto, gotovo. Da li vam se dopalo? Da! Ja želim da skočim i zavrtim se u vazduhu. A ja želim da izvedem piruetu. A ja da klizam na 2 klizaljke. A, da mi za početak pokažete samo kako klizate. Da! Ja letim! Ovo i nije tako lako. Pre nego što krenemo sa nečim komplikovanijim, svi morate da naučite kako da zadržite putanju. Pokušajte i da sačuvate balans. Ovo je preteško. Hej, pogledajte me. Počinjem da shvatam. Kako si to uradio? Ne smeš da se plašiš. Idi pravo i gledaj pravo napred. Mislim da razumem. Evo me, stižem. A sada da izvedemo nešto teže. Leno, hajde! Wow! Ne brinite, uspećete. Ja letim! Wow! To je strava, Leno! Ne razumem. Ne mogu to da izvedem, Toni. To je zato što moraš da budeš samo na jednom točku. Na samo jednom točku? Ali to je preteško. Moraš da zadržiš balans. A to je još važnije na ledu nego na zemlji. Hajde, Alisa. Ovo je tako strava. Bravo! Mislim da ste sada spremni za malu koreografiju, ha? Zdravo, Toni, kako napreduju? Vidjet ćeš, pripremili su ti jedno malo iznenađenje. Da, bravo! Svaka čast! čast! Pa Deko, reci nam, kako ti se čini? Mi smo super strava, zar ne? Veoma sam impresioniran. Zaista ste zaslužili pehar najboljih klizača. Ura! Šteta što ovo nije prava klizaljka.
Baštovani šegrti. O, šta smo pogrešno uradili? Šta se događa, kamiončići? Ovo je naša biljka, deka Tomo. Ona ne želi da poraste. Iako smo sve uradili kako treba. Mislim da morate još mnogo da naučite o baštovanstvu, ali to je razumljivo. Sve ćemo rešiti. Pravac, kontrolna soba. Dragi moji kamiončići, vaš današnji izazov je da se pridružite šefu Kolačiću u njegovoj bašti i da mu pomognete da zasadi cveće. Na vas je došao red da postanete baštovani i pomognete da cveće izraste. Ugradit ću vam mehaničke ruke. Programiram sistem za lansiranje da vas pošalje u restoran Kolačića. Spremni za ovaj izazov? Da! 4, 3, 2, 1, kamiončići, krenite! Zdravo, kamiončići! Zdravo, šefe Kolačiću! Čuo sam da svi želite da postanete savršeni baštovani. To je lako, već znamo šta je potrebno biljkama da porastu. Toma me je upozorio da imate previše samopouzdanja. Evo vam malo semena. Morate da ga zasadite i pomognete da izraste u bašti. Da, idemo! U redu, zasadit ću seme ovdje kako bi upijalo sunčeve zrake. Biljke baš vole da budu u zemlji. Zahvaljujući ovome, moja mala biljka nikad neće biti žedna. Draga moja biljko, rasti, rasti ti. Bićeš najveća i najlepša, veruj mi. Pa recite mi, kamiončići, kako napredujete? Završili smo, svi osim Janka. Jer je on previše zauzet pevanjem. To je normalno. Biljke zaista vole muziku. Biljke te ne čuju, samo gubiš vreme, Janko. Dobro onda. Sutra ćemo vidjeti rezultate vašeg rada. Da vidimo da li se nešto dogodilo tokom noći. Aleksa, vidim da si previše duboko posadio seme. Kako si mislio da će izrasti? O, tačno, nisam o tome razmišljao. Leno, ti nisi zasadila seme dovoljno duboko. Leno i Aleksa, biljkama su potrebni plodno zemljište, sunce i voda. Ali šefe Kolačiću, ja sam sve dobro uradila. Biljka neće da raste, šta nije u redu? Ti si, moja mala Alisa, sipala previše vode. To nije vodena biljka, znaš. Pogledajte tamo, Jankovo seme klija iz zemlje. Pa da, on je sve uradio kako treba. I biljke su živa bića i potrebni su im ljubav i pažnja. A da svi pomognemo Jankovoj biljci da izraste, možda će ako se udružimo biljka još brže izrasti. Odlična ideja, Leno. Super, ja ću počupati sav korov koji je oko biljke. A ja ću ti pomoći. Ja ću zaliti biljku. Draga moja biljko, rasti, rasti ti. Bićeš najveća i najlepša, veruj mi. Mala biljko. O ne! Jao meni! Moramo da pomognemo Janku. Hajdemo ovuda. Pogledajte tamo, to je cvet. Janko, da li je sve u redu? Svi ste ovde. Pogledajte kako je prelep pogled. Wow! Moramo da odemo dole. Šef Kolačić se možda zabrinuo za nas. Deka Toma! Kakva džinovska biljka, jao meni! La, zaista sam impresioniran, kamiončići. Ovo je veoma redak slučaj. Dešava se samo kada se baš dobro brinemo o biljci. Čestitam vam, kamiončići! Zbog ovoga svi ste zaslužili pehar baštovana šegrta. To bi deka Toma rekao. Svaka čast, kamiončići!
Orijentisanje pod vodom. Prvo idemo vamo, onda proklizamo ovde, onda ovde. Ovaj poligon je prelak. Deka Tomo, napravili smo sopstveni poligon. Ho. Vidim da želite da testirate vaš osjećaj za pravac. Vrlo dobro. Znam koji je pravi sljedeći izazov za vas. Zaista, gde nas šalješ, Deka Tomo? Uskoro ćete otkriti. Pravac, kontrolna soba. Dragi moji kamiončići, vaša današnja misija je da savladate poligon orijentisanja u okruženju koje je zaista komplikovano. U pustinji. Ne, Aleksa, nego na planini. O ne, pod vodom. Kako biste se kretali pod vodom, dobit ćete mini podmornice. Programiram sistem za lansiranje da vas pošalje do Eve. Ona je pripremila poligon koji nikada nećete zaboraviti. Četiri, 3, 2, 1, kamiončići, krenite! Zdravo, kamiončići! Da li ste spremni za orijentisanje pod vodom? Da! Za početak podelite se u 2 ekipe. Leno, hoćemo li mi zajedno? U redu, ali nemoj da izigravaš šefa. Ja? Nikad! Janko, zajedno ćemo ih pobediti bez problema. Nego šta? Svaka ekipa će pratiti put 5 obojenih bova koje će zasijati kada ih prođete. Svaki put kada stignete do bove, pažljivo pogledajte oko sebe, jer je sljedeća sigurno u blizini. Prva ekipa koja upali sve bove pobeđuje u trci. O, to je laća. Potrebno je samo da pratimo put. Polako, ne budi toliko samouveren, Aleksa. Budite veoma oprezni i zapamtite, pod vodom se možete kretati u svim smjerovima. Priprema, pozor, krenite! Da! Evo prve! Hajdemo ovuda! Da! I druge! Aleksa, ideš pogrešnim putem. U tom pravcu nema nikakvih bova. Da, ali siguran sam da ih ima. Prati me, nemamo vremena za gubljenje. Aleksa, čekaj malo! A evo i druge. Idemo! Čekaj, moramo da pronađemo 3. bovu, Alisa. Pod vodom se možete kretati u svim smerovima. Sad mi je jasno. U vodi možemo da se krećemo u svim smerovima. Napred, nazad, a također i gore, dole. Eno 3. bove. Zdravo, gospođice Kit! O, mislim da sam izabrao pogrešan put. Pa jesam li ti lepo rekla da ne donosiš odluke sam? Stvarno mi je žao, Leno. Radimo ovo kao ekipa i ne bi trebalo da idem sam. U redu je, Aleksa, ali sada hajdemo. Inače će druga ekipa završiti trku prije nas. Leno, pogledaj tamo. Dole. Hajde da vidimo. Juhu! To je 3. Hajde, Aleksa, idemo! Dođi! Da! Pronašli smo 4. bovu! Mi smo stvarno dobar tim! Ostala je još samo 1. To je posljednja bova! Skoro smo stigli! Pobedili smo! Nerešeno je, kamiončići. Kakva avantura! I zaista je bilo teže nego što sam mislio. Rekla sam vam, zar ne? Čestitam, dragi moji kamiončići. Zaista ste zaslužili pehar orijentisanja pod vodom. Ura! Ovaj pehar ću staviti na kadu.
kradljivac blaga. Leno, Aleksa, Janko, pogledajte u nebo! Jo, meni ta ptica je ogromna! Pogledajte, nešto je izgubila. Nije istina, samo joj je otpalo pero. I to kakvo pero? Deka Tomo, da li si video tu smešnu pticu na nebu? Oho, to je Matu, ptica s ime pirata. Pobegla mu je. Ali ako je pobegla, moramo da je uhvatimo i vratimo Simi! Da, u pravu si, Alisa, ali pažljivo. Matu je šaljivdžija. Ako mislite da možete da ga uhvatite, dođite do kontrolne sobe. To! Dragi moji kamiončići, vaša današnja misija je da pomognete Simi piratu da povrati pticu Matua. On vas čeka u šumi. Svakom od vas ugradit ću propeler. Čoveče, kako bismo leteli brzo poput ptica. Haha, tačno, Aleksa. Takođe ću vam ugraditi i walkie-talkie kako biste mogli da komunicirate dok letite. Za ovu misiju timski rad je ključan. Programiram sistem za lansiranje da vas pošalje u šumu da ga pronađete. Srećno, kamiončići! Jupi! 4, 3, 2, 1, kamiončići, krenite! Zdravo, Simo, pirate. Ahoj, kamiončići! Uz našu pomoć vratit ćeš Matua za tili čas! Hvala vam, kamiončići, ali pre svega moram nešto da vam objasnim. Zakopao sam blago u bašti šefa Kolačića. Tamo je jedna ogrlica. Ima tu, znate, on obožava tu ogrlicu. Ima samo jedan cilj, da je ukrade i odnese je u gnezdo blizu svetionika. O ne, krađa, to nije u redu! Morate da shvatite, pirati ptice su uvek šaljivdžije, Leno. Možete li da mi pomognete da povratim svoju ogrlicu pre nego što je Matu ukrade? Da! Moramo da se podelimo u dve ekipe. Jedna ide do restorana šefa Kolačića, a druga do svetionika kako bi postavila zamku za Matua. Sjajan plan, Janko. Spremni za poletanje? Idemo! Aleksa, prati me! Hajdemo, Alisa, idemo ovim putem. Zdravo, ovde Alisa, da li me čujete? 1-2, javlja se Lena, čujemo te! Pronašli smo perje koje pripada Matuu. Pratimo trag perja. Jeste vi nešto pronašli? Približavamo se svetioniku. Ovde nema ni traga od Matua. Alisa, pogledaj, Matu je ispred nas. Nema tu, ostavi tu ogrlicu! O ne, pobeći će nam. Upravo smo videli Matua. Zakasnili smo, već je odleteo sa ogrlicom. Ide prema vama, da li ste spremni? Matu, imamo te! Sada nam ne možeš pobeći. Tako je, opkoljen si. Moj dragi šaljivdžijo, kamiončići su te uhvatili. Iako ti se dopada ova ogrlica, to nije razlog da radiš blesave stvari i da kradeš. Mislim da traži oproštaj. Dobro, u redu je samo ovaj put, ali nemoj više nikada ovo da radiš. Svaka čast, kamiončići! Vaš timski rad i strategija su pokazali da ste dostojni pehara hvatača. Tako sam ponosan na sve vas. Ura! Pehare ćemo morati dobro da sakrijemo kako ih Matu ne bi ukrao.
kamionbol. I ulazimo u posljednje minute utakmice. Kamiongrad je i dalje u ubedljivom vođstvu. Da li će njihovi protivnici... O, čoveče, baš je napeto! Zdravo, kamiončići! Da li to slušate prenos finala kamionbola? Da. A znate šta? Mogu da predložim nešto mnogo zabavnije. Zaista? Ohoho, umjesto da slušate prenos meča kamionbola, zašto ne biste učestvovali u jednom? Sjajno, utakmica kamionbola! Onda pravac kontrolna soba. Juhu! Dragi moji kamiončići, vaš današnji izazov je da postanete pravi igrači kamionbola. Trenirat će vas trener Zorana. Zorana, šampion u kamionbolu? Tačno! Dobro slušajte njene savete. Programiram sistem za lansiranje da vas pošalje na teren za kamionbol. Svi ćemo postati šampioni. 4, 3, 2, 1, kamiončići, krenite! Zdravo, kamiončići! Da li ste spremni da igrate kamionbol? Da! Vrlo dobro. Prvo ćemo napraviti 2 ekipe. Pravila su jednostavna. Ako vaša lopta padne na polovinu protivničke ekipe, dobijate poen. Prosto ko pasulj. Alisa, hoćeš li mi se pridružiti? Hajde, Janko, pokazat ćemo im ko su pravi šampioni. A onda krećemo. Kraj zagrevanja. Da! 1:0 za Aleksu i Alisu. Haha! Tako sam dobar. Ups, izvini, Leno. Ne, ja sam kriva. Spremite se za smeč! Ja sam baš dobro Ha! Ha! Poluvreme. Pauza. 5:0 za Alisu i Aleksu. A čak nismo ni poen osvojili. Oni su mnogo jači od nas. Ne odustajte, Leno i Janko. U kamionbolu snaga nije sve. Postoje druge veštine koje možete da koristite. Razmislite o tome. Kamionbol nije individualni sport, već... Timski sport. Moramo da osmislimo timski plan. O, imam ja plan. Hajde, Leno. Evo šta ćemo. Onda ćemo... Onda ćemo... Strava! O čemu li oni to pričaju? To nije važno. Važno je da mi vodimo. I ja! 1 poen za Lenu i Janka. Čoveče, nisam ni video loptu. Ha! 5:2. Vatrena lopta stiže! O! 5:3. Dobro odigrano, Janko. O! O! Imam je, moja je! Ne, nego je moja. Alisa, kako su to izveli? Imam ideju. I mi moramo da igramo kao tim. Evo kako ćemo. Ha! Nastavimo. Wow! Brzi napad loptom! Konačno, shvatili su šta je pravi duh kamionbola. Samo kontrola, velika brzina i timski rad. Sve je tu. Meteor napad! Kraj utakmice. Svi ste zaista fantastični. Svaka čast, kamiončići! Kakva sjajna utakmica. Ponosna sam na vas. Svi ste zaslužili pehar kamionbola! Još jedan pehar. Naša kolekcija je sve veća i veća!
pehar super kamiona. Wow, pogledajte to! Tako je lep. Ha, ha, ha. Na osnovu onog što vidim, pronašli ste moj pehar super kamiona. Znate, moram vam priznati, veoma je teško osvojiti ga. Ako nam ti budeš trener, sigurno ćemo uspeti. Da, reci nam šta da uradimo, deko. Ha, pošto vidim da pucate od samopouzdanja, pravac kontrolna soba da vam sve objasni. Dragi moji kamiončići, kako biste osvojili pehar super kamiona, morate da savladate poligon koji se sastoji od nekoliko izazova, a svaki je teži od prethodnog. Jao, meni zvuči kao da će biti zaista teško. Da, potpuno si u pravu, Aleksa. Imate samo 10 minuta da savladate poligon. Nosit ćete kacige, a i daću vam potisnike kako biste išli najbrže što možete. Programiram sistem za lansiranje. Srećno, kamiončići! Četiri, 3, 2, 1, kamiončići, krenite! Kada je deka Toma rekao da je teško, nisam to baš ovako zamišljao. Čekajte malo, da li vas ovo podsjeća na nešto? Pa da, naravno, i to ne na lepe uspomene. Pa još uvek nismo savladali poligon. Hajde, siguran sam da mi to možemo. Naravno, već smo uspešno savladali mnogo teških izazova, a čak i kad je bilo najteže, uvek smo uspevali. Upravo si! Hajdemo! Kamiončići, krećemo! Pa Janko, mnogo je prijatnije proći pored kaktusa nego ići kroz kaktus, zar ne? Prvi korak ka peharu super kamiona je prelazak preko klimovog mosta. Sjajno! Leno, hoćemo li zajedno preko mosta? Da! Gledajte nas i radite što i mi. 1, 2, 3, skači! 1, 2, 3, skači! Juhu! Sad je došao red na vas! Evo nas, stižemo! 1, 2, 3! Skači! 1, 2, 3, skači! I još jedan izazov. Krivi zid, poput onog u skate parku. Ovoga se ne osjećam baš tako dobro. Ne plaši se, Leno, uradit ćemo ovo zajedno. Sjetite se, moramo da idemo korak po korak. Da! To je bilo sjajno! Juhu! Jesmo li blizu kraja? Još 2 zadatka. Da! Hajde, ovo je posljednji zadatak. Vreme je da dostignemo maksimalnu brzinu. Da! Wow! Da! Uspeli smo! 9 minuta! Bravo, hrabri kamiončići! Danas ste bili zaista fantastični. Zahvaljujući vašem timskom radu, postali ste pravi šampioni. Nijedan izazov vam neće biti pretežak. Veliki pehar super kamiona sada je definitivno vaš. Ura! Hvala ti, deka Tomo! Ovaj smo zaista zaslužili. Nego šta smo? Mi smo strava!